petica Aleksandar Veličković, bela Andrija Čolović, prošlogodišnji pobednik. Po 5 pokušaja imaju, ako promaše imaće priliku da još jednom ponove zakucavanje. Naravno, ovi pojeni se zbrajaju, ja ću rezultate dobiti kasnije, ali za sad vodi prošlogodišnji pobednik. Odlepe se ocene, 3 puta po 5, 15 i 41. serije, 29 poena. Star Veličković. Ovo je bilo dobro, 15 poena. Da bi se urao po koji. Ovaj pokušaj će ponoviti Andrija Čolović. Ajmo jedan aplauz za ovo je neviđeno misu. Ajde! Ne mogu! Ono može! Ne može! Nema sad, ima da njih potpati, da pije dole po vodeci. Četvrti pokušaj za Aleksandra Veličkovića. Ako udaljite se malo... Čekamo odgovor Andrije Čolovića. Petice rezervisane. Samo jedan poen manje od maksimuma i poslednja 5. serija. Dve četvorke, jedna petica i za kraj. Andrije Čolovića. Udala be, brać.
Od se molim